Dobar dan, moje ime je Ljiljana Lazarević, ja sam učiteljica u osnovnoj školi Mihajlo Petrović Alas. Moji učenici, tim Pečurkice, su finalisti ovogodišnjeg školskog klimatskog izazova i jako sam ponosna na njih. I drago mi je što sam učestvovala u ovom projektu kao mentor, jer i ovo mentorstvo je meni donelo jedno novo iskustvo. Nisam ni znala da učenici trećeg razreda mogu ovoliko samostalno da od toga da izaberu ideju, da zaista se pokrenu na akciju i da daju predlog kako možda se reši neki ekološki problem. Mesto ovom modelu rada ima ne samo u vannastavnim aktivnostima, nego i u redovnoj nastavi. Prosto, to je jedan način razmišljanja koji je neophodan za buduće generacije, odnosno za decu koju mi danas edukujemo da budu građani 21. veka. Taj dečiji aktivizam i same njihov način mišljenja, odnosno da budu pitani za neke ideje, da sami rešavaju neke probleme, je nešto što treba da uđe u svakodnevni proces kako bismo ih naučili da tako misle, a kasnije i da tako deluju. Nadam se da ćemo biti veoma uspešni na daljem takmičenju i da ćemo poslužiti kao primjer i ostalim školama, odnosno nastavnicima i timovima da se priključe narednih godina. Pozdrav!